E, daj mi 100 dinara da kupim pljesku. Ma jok, vodim te kod Stoje na ručak, može, a? Evo, već je spremna da nas narani, a? E, čuo sam da je dobra domaćica. E, ja samo da nam ne spremi one žablje batkove, a? Stojo, voliš li ih ti? Pitali neki ljudi, da li volim žablje batkove? Ja volim batkove, ovo što nije važno. Čiji su ni, volim i batak i karabatak. Da budem onako konkretni. Pre svega, pitali su me da li volim divljač. Divljaka oko sebe toliko ljudi imam da prosto moj želudac je toliko slab da ne može da isvari. Ali nema veze. Kad se dobro spreme i tekako zna da budu ukusni. Za morske plodove volim da jedem, ali kad se mora. Zato se i zovu morski plodovi, kad se jedu, kad mora. Više volim onako od sve ribe pečenje, onako lepo. Ali to bilo jagnjetina, prasetina, što nije važno, da budem iskrena. Od slatkiša volim sve. Ja sam spremila nešto danas što ja najviše volim. Za početak ću prvo tanjire da spremim. Neka hvala, tanjire ne jedem. Ting. E, kuvarica s osmehom na licu, to je ono pravo. E, reče da voli pečenje, a sprema nam naranđu, šta? Aj, jel ovo je, bre, kako se je, grejpfrut? Možda nije naranđa, već smrznuto jagnje. Sočno, ja, nemaš da odoli čovjek. Kakav specialitet. A, rezana naranđa na stoj način, a? Nije ni čudo što je smršala ako jede samo ovo. Da je. Dragi moji, ta-na-na-na, ja najviše na svetu volim da jedem slatkiše. Ovo me više liči buraziru na ono Karađorđeva šnicla. Da, da, vidi koliko se će. Lepi rumeni, sve supe, dobro vidite. Jajte kući. Jesti, probati nećete. Šalim se. Izgleda ćemo ostati bez ručka. Daj ti meni onu 100 dinara za pljesku. Nećemo se kod Stoje, kako Stoje stvari najesti. Da, vidi još nam pravi zazubice. E, sram te bilo. To bi bilo to. E, Stojo, a gde su predjelo, glavno jelo, užina, ništa nema? Ništa, izgleda se kod nje samo dezertiraju. Tačan odgovor je pravi da ja volim da jedem najviše slatkiša, tulume.